danas u praktičnoj ženi. Kako da deci brže prođe putovanje? Sve što je potrebno su bojice, jastuk i poslužavnik. Pravimo pice po svačijem ukusu, a otkrivamo i kako da zamislite najbolje testo za picu. Ne čekate nikako da se da naraste. Odmah stavljate sastojke i odmah u rernu. Ekipa pravi osvežavajuće letnje koktele i otkriva savete za odlazak na letovanje. Tako da nemojte da zaboravite ovo, ukoliko želite da se stvarno opustite na ovaj putovanje. I da se ne opterećujete kao Marina, Nataša i Tamara. Dobrodošli u Praktičnu ženu. Sa vama je Nataša Pavlović.